Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule. Ja sam Goran, sa mnom je opet Ogi. Zdravo svima. Danas ćemo opet da radimo recenziju jednog lepog duvana. Bar je meni lep, verujem da će se i Ogi usvideti, pošto nije probao. Ogi, šta da ti kažem, ovaj put opet nema latakije. Znam da Ogi voli latakiju. Čak sam ja ovaj put rešio da stavim kapu. Da bi, eto, sa Ogijem bio onako, kako se to kaže. Doduše, Ogi hoće smiri svoju bujnu frizuru, a ja krijem ćelu koja je počela da se stvara. Dobro, bez šale. Mada šta fali šali, mislim, ne znam. Ali ajde, ovako. Kao prvo, pre nego što krenemo u duvanu, znači, imamo tu neku tamnu čokoladu ako treba, imamo nešto za grickanje, pijemo zero kolu, pijemo čokoladno mleko. Ogi će da proba tu kombinaciju, eto, pitao sam ga da li hoće, on je, eto, pristao da proba kako ide čokoladno mleko uz lulu. Ja ću da punim ovu Elga lulu, francuske proizvodnje, mali buldog, koji je lep za ovakve duvane kakav ćemo danas da predstavimo. Da. Ogi. A evo, ja ću paliti takođe buldog, samo ventovani. I ja se držim tradicije. Svaki put kad kod Gorana dođem i probam, uvek je Sabo lula. Mogao sam ja neki Sabo da uzmem, imam ih i ja tu. Ovo je moja prva Sabo lula. Mada ja ne znam, je to buldog ili rodezijan? Pa moguće i da je taj oblik slični su, zar ne? Mislim. Pazi, tu su sad razne su polemike oko toga šta je buldog, šta je rodezijan. Kažu neki da je buldog ovaj koji ima dijamantski oblik vrata. Slična je glava, slična je žarnica, a rodezijan je otprilike nešto što ima, ali opet i tu se ljudi, svakako neki i takve lule zovu buldog, zbog, čak vidiš da je ova žarnica drugačija nego tvoja, nema te urezane linije, ali je otprilike to taj neki oblik ove žarnice. Eto, to je to. Znači, duvan koji danas predstavljamo je Luminaire. Naime, Missouri Meerschaum je u saradnji sa Cornell & Diehlom, koji pravi ove njihove duvane, ima ih 3 ukupno, ali su hteli da daju omaž porodici Tib, porodici koja je osnovala fabriku Missouri Meerschaum u Washingtonu, Missouri. Naime, ovaj se zove Luminaire zbog toga što je Anton Tib, sin, mislim da se Henry Tib zvao osnivač Missouri Meerschauma, eto sad nisam sasvim, ali njegov sin Anton je 1892. godine uveo struju, odnosno elektricitet u Washington, Missouri, i zbog toga se ovaj duvan zove Luminaire. Postoje još 2 duvana iz te serije, ukupno 3, i sve ih pravi Cornell & Diehl. Vi znate da Cornell & Diehl inače pravi za Missouri Meerschaum, pravi i neke corn cob lule koje su malo ekskluzivnije, malo je tu drugačiji usnik, malo su drugačije, ali njihova saradnja je od ranije. U ovom slučaju su rešili da puste ta 3 duvana. Drugi je iz te serije, se zove Party Line, zbog toga što je opet porodica Tib
uvela telefonsku liniju u Washington, Missouri, a treća se zove Drawdown, čini mi se zbog toga što je opet porodica Tibb, osnivači Missouri Meerschaum kompanije, oni su uveli kanalizaciju u Washington, Missouri. Što se tiče ovog ovde duvana, Luminaire, to je kao i onaj prošli koji smo radili, kako se, Lone Sentinel, je li tako? Ovo je crvena Virginija u bazi, znači dosta crvene Virginije, stare crvene Virginije, Perika, znači Vapor, koji ima dodatak Katerini Orientala, koji je meni jako, jako prijatan i drag, i nešto malo Cavendisha koji bi trebalo da ovu celu mešavinu upotpuni i onako da napravi, da je zategne, ušrafi i kako već da se izrazim. Meni je, evo sačuvao sam, meni je ostalo tog duvana za otprilike 2 lule, taman da Ogi proba i ja da napunim lulu, ali kao što mi Ogi reče pre nego što smo ušli, pre nego smo krenuli sa snimanjem, planiram da ovaj duvan češće kupujem i planiram da ga u principu imam, jer se meni jako dopada. Ajde da napunimo lulu pa ćemo da probamo. Ajde, ovo je manja lula, u principu ja mislim da ovde ima za 2 lule. Inače je Broken Flake u pitanju, postavit ću sliku izmrvljenog Broken Flake, ali ja sam ga ovde izmrvio i stavio sam malo da se prosuši. On deluje u principu da je nešto malo vlažniji, ali je, kako se kutija otvori, odnosno konzerva kako se otvori, trebalo bi da može odmah da ide u lulu, a ja sam pustio, eto, pre nego što je Ogi došao, pustio sam nekih pola sata da malo prodiše, da bi se, eto, bolje ponašao, jer ćemo malo i da pričamo, pa da se ne bi previše gasilo. Što se tiče mirisa duvana, ajde da vidim šta Ogi kaže što se tiče tog Teen Note-a u principu. Pa, pre svega ta Virginija i Orientali, po meni. Meni je ovaj miris, prvi put kad sam otvorio konzervu, meni je ovaj miris bio, pa prosto nisam znao kako da reagujem, ne znam da li mi je prijatan, ali svakako drugačiji, čudan miris. Miriše mi na, pa ima tu Virginiju, što ti kažeš, ima tu crvenu Virginiju, taj neki hlebast, taj neki, kako da kažem, osjeća se da je ta Virginija odstojalost, ne znam kako da se izrazi, osjeća se da je matora, to se osjeća u mirisu. Zrela, jeste. Nekako je lep, dubok, topao miris. Ne znam da li svima može da bude prijatan takav miris u principu, jer je malo drugačiji, malo je čudan. Nije klasičan vapor miris. Po meni nema trunke onog senastog ili citralnog ili tako nečeg. Ne. Znači, ovo je crvena Virginija, ima tu taj sirijal, znači žitarice neke se osjećaju, osjeća se hleb, osjećaju se neke grožđice i osjeća se nešto, kako da kažem, razmišljao sam, pa kokosasto, nešto, ne znam, nekako mi je, svakako, ajde, gledao sam i neke druge recenzije, u nečemu se slažem, a slažem se u tome
da je čak i po mirisu ovako iz konzerve. Ovaj duvan mislim da će jako da prija ljubiteljima cigara. Pa čak i kad se zapali, a zapalit ćemo sada, čak i kad se zapali, mislim da bi ljubitelji cigara odlično reagovali na ovaj duvan. Moj utisak, da, slažem se s ovim što sam osetio, ali nije jak miris. Znači, nema ono da vas zapahne ili da ostane nešto duže u tom sećanju. Vidjet ćemo sad kako je. Ja prvi put palim ovaj duvan, nisam ranije probao, ali kad Goksi kaže da je dobro, verujemo na reč. Dobro, mislim šta znači da dobro, meni je dobro. Da, tebi je dobro sad. Hvala ti. Ništa. Vidim, došao si pripremljen. Šalim se. I na vreme. I na vreme, da. Čekao sam ga sat vremena da... Ogi uvijek dođe prevremena, tako da, ne. Kad bi se zezali. Da. Pa dobro, umetnici, šta da radim? Ja znam Ogija i ne zameram uopšte, tako da kad je rekao da će dođe u 2, ja sam odmah rekao doći ćeš u 3 i došao je tačno u 3 čovjek, znači tačan je, nema šta. Ali bratu Goranu hvala na razumevanju. Tako. Ćemo da vidimo prvi utisak kakav je. Ja inače i iz ove lule, znači pošto delim lule na one iz kojih palim isključivo latakije i latakijske mešavine i one druge iz kojih palim, u kojima palim aromatične duvane i iz ove lule palim latakijske mešavine. Pa, da li će malo ghostinga biti, sigurno da hoće, ali nadam se ne previše, da ne utiče previše na... Ja ne znam, toliko je priča o tom ghostingu. Jeste, slažem se. Verovatno mnogima ume da zasmeta to, kada recimo zapali aromatik pa oseti malo latakije i to. Ali ja, na primjer, nikad nisam imao problem s tim. Postoje neke lule koje su mi za sve i nemam nikakav problem da osetim neki duvan od ranije. Ali dobro, to je opet moja lična, individualna stvar, znači moj problem, što bi se reklo. Odnosno, nemam problem sa time. U ovoj luli obično pušim Virginije i Vapere, zato sam izabrao nju i izabrao sam zato što je manja lula. Ja inače volim manje i srednje male lule, tako da kažem. Ali što se duvana tiče, znači, fina ono, kako da kažem, onako karamelizovani šećer, što se Virginije tiče, ima tu taj neki, ajde opet, pričali smo o tom umamiju, ali ima i to. Znači, topao je, prijatan je duvan. Ta Virginija je dovoljno slatka, a Perik opet u saradnji sa Katerinijem nema tu jaku biberastu notu, ali onako finu, pikantnu, taman, ono što se kaže za nekoga ko ne voli mnogo začinjene duvane. Ovo je, znači, onako taman, onako jedan lagani, fini vejper, a plus taj Cavendish daje lep, gust,
velveti, somotan, onako, kremast dim. Da. I meni se ovaj duvan, evo, na prve dimove sviđa veoma. Ima malo i drvenastog nečeg. To je to za cigaraše, ima taj kao kedrovina nekada se osjeća, kao da se osjeća neko drvo. Prijatno jako, ali, kako da kažem, matora Virginija, i dok pušim ovo, ja imam utisak te zrelosti. Znači, ima raznih Virginija, svi to dobro znate, ali postoje oni flejkovi, na primjer, koji imaju taj sveži, citralni, osjećaju se na, ne znam, med ili smokvu ili tako nešto. Ovo ne, ovo nema to. Ovo ima taj dublji malo, neko suvo voće, hleb, prepečeni hleb, znači, i taj neki umami koji onako na sredini jezika, baš onako golica, baš prija. Perik nije, mada je... Nije jak, nije agresivan, u pozadini je. U pozadini je, ali ako kreneš malo da vučeš jače, malo tu kadencu, što je lepa reč, majko mu, tu kadencu, ako malo pojačaš, možeš fino da osjetiš i taj perik. Mislim da Perik i Katerini, par po ovome bih zaključio da to savršeno ide, jedno sa drugim. Uz, naravno, pazu Virginije, Perik, sam Perik sa Katerini, ja mislim da to, meni bi bilo dosadno to da pušim. Jako, ne jako, ovako ili onako, meni bi bilo dosadno. Ali ovaj duvan je daleko od dosadnog, znači, izuzetno je, kako da kažem, pun ukus, prosto ti nekako sva čula prorade dok pušiš ovaj duvan. Ja sam ga palio, završio sam sa ovom kutijom, tako da bi ipak više volao da malo, eto, probaj negde trećina lule do pola lule ogipa. Eto, tvoje mišljenje me jako zanima oko svega toga. Pa evo, ovo, pored ovog što sam rekao da dopunim, znači šta mi prvo, da kažemo, pada na pamet, prvi utisak ovom duvanu je i da, znači, smenjuju, znači, taj perik uopšte nije jak, što je meni lično bitno, ne volim mnogo perika u mešavinama, volim perik, ali, znači, umeren. Oprezan sam i sa Virginijom, jer i Virginije, zavisno od vrste, umeju da budu i da mnogo i greju lulu i eventualno malo i da pecnu. Ovde ne. Ovde da. Ovde nema šanse. Znači ovde je to vrlo mi prija, jer je, što je Goksi, ono što smo spomenuli, zrela je, odležala i slatka je. Taman kao neki... Pa ja sam jednom prilikom izvini Ogi rekao, neki duvan sam, ne znam koji duvan sam radio tu neku recenziju, kao ako si jeo onaj hleb sa grožđicama. Da. Znaš na šta mislim? Da. Otprilike taj neki osjećaj, znači dobro zapečeni hleb, onako mekan, fin sa tim grožđicama nekim, i taj šećer nije klasičan onaj šećer na prvu loptu. Ovo je više neki, kako ti kažem, prepečeni, taj neki karamelizovani šećer. To sam htio da kažem. Bukvalno sledeće je da mi je ta karamela, sve me vuče na to. Znači, ona nije da vas onako zapahne, preplavi i da imate samo to, kao tu sliku i ukus karamele pred sobom, ne, nego onako upeglana, tiha, i što je najbitnije, ni ta Virginija, ni taj perik nisu agresivni, nego je sve nekako stopljeno, što kaže, plus taj Cavendish koji dimu daje taj neki puterasti,
kao da ga još umekša zapravo. Da, pa dim je, znači... Izbalansira ga, da. Eto, to je... Stvarno, duvan je veoma dobar. Ja ne volim jake duvane, ovo uopšte nije nešto što ide ka toj skali jakog. Ni ja ne volim to. Znači... Ja, na primjer, bar ako pričamo o vejperima, ne znam da li si imao priliku da probaš ekskluziv. Nisam. To je vejper, ja mislim da ima preko 50% perika u sebi. Ja sam probao da napravim mešavinu, stavio sam 2/3 Virginia i Oriental, onaj low country, inače su za miksanje ti njihovi duvani u bulku, odnosno rinfuzi. I stavio sam 1/3 ekskluziva, znači tu ima još Virginije i to je, ajde da kažem, pola, znači to nije više 1/3, nego je čak 1/6 perika, 6. deo perika. Ja to i dalje mi je taj perik, kako da kažem, on preuzme, on sve baci pozadi. On preuzme primat, znači u mešavini često, ako se stavi kako ne valja. Zatim ali neki ljudi vole to, znači onaj Haunted Bookshop, toliko ga hvale i stvarno je kvalitetan duvan, stvarno je, na kraju krajeva Cornell i Diehl prave kvalitetne duvane i taj njihov perik iz te 31 farme koje su u njihovom vlasništvu u parohiji St. James u Luizijani, da, to je sada njihovo, to je najkvalitetniji perik koji postoji u principu. To je taj pravi, originalni, genuine, znači, kako ga još zovu, ne mogu sad setim izraza, nebitno, ali pravi, originalni perik, ali ja taj Haunted Bookshop jednostavno ne mogu, ne znam, čak i postoji i još jači onaj Old Joe Krantz, ne znam da li si probao. Čitao sam... Ne znam, imam glavobolju od tog duvana, znači... Nisam ni hteo da probam sve, da, taj... Mene glava boli od njega, mislim, ajde. Svaka čast ko ima toleranciju na nikotin i na jačinu, nije on neukusan, daleko od toga. Ali jednostavno, eto, meni ta količina perika smeta. I ta količina nikotina meni smeta. Ovde nema šta da mi smeta, ovo je pesma od duvana. I stvarno, ako ne u rotaciju redovnu, gledat ću da ovaj duvan uvek negde imam, zato što je jako prijatan i eto, bilo da su jutarnji sati, bilo da je veče na prazan stomak, uz kaficu može i posle klope prija, znači duvan za svaku priliku. A poseban je, drugačiji je. Jednostavno, ali to i znate, tolika je lepeza tih ukusa, bar što se duvana za lulu tiče, a teško da možeš da nađeš dva vejpera, čak i sa istom proporcijom, a da budu identični ili bar slični. Mnogo je tu, naravno treba malo i vremena. Ja sam se ranije čudio ljudima ovih što rade recenzije, kad krenu da pričaju, pa ne znam, ovo, pa ono, pa on sad, on tu nabroji otprilike 4 stupca, šta on tu sve osjeća, kako majstore. Mislim, međutim, vremenom ljudi što više puše lulu i više duvana probaju, što ne važi za kodžere, ne smatram da nisu lulaši, i tekako su lulaši, kodžeri koji puše jedan duvan i ništa sem njega, ali noviji, moderniji lulaši vole da probaju, a već smo pričali o tome, ima toliko, znači, tih mešavina da se nabavi. I upravo je u tome draž
savremenog toga, našeg hobija u današnje vreme. Prvo je to draž što ti možeš, znači, da probaš, pa nađeš. Sad ljudi kažu, a ovo mi je u rotaciji. Jeste, i meni je nešto u rotaciji neko vreme, ali posle toga nešto drugo uđe u rotaciju. Pa se onda vratim na ono prvo. Znači, toliko je tih, ne može prosto da se stavi tačka da kažeš ovo je, ne znam, najbolja engleska mešavina koju sam ikada, ali da se ogradim tu, znači Balkan Sobranje je stvarno nešto najbolje što se engleskih mešavina tiče, što sam ja probao. I zbog toga što je taj duvan bio star ne znam koliko, a i zbog toga što je taj jeniđe, nema ga ja mislim sada u nekim mešavinama, taj jeniđe je nešto specijalno. A moj put je otprilike put sličan mnogim lulašima. Znaš kako, kreneš od aromatika, pa se onda upoznaš sa latakijom, pa se zaljubiš malo u latakiju, pa ti latakija leži tako, pa onda otprilike otkriješ koliko Virginija može da ti da, samo ako ne preteruješ, ako naučiš kako Virginiju da koristiš. Inače, Virginija ako se ne puši kako treba, ona je nalik cigareti, to nije to. Ali ako Virginiju pušiš, a problem je u tome što Virginija, pogotovo Bright Virginia, ona po prirodi daje mekan dim, blag dim, ima puno šećera, a taj blag dim je jako vreo. A ljudi upravo da bi došli do gustog dima, oni krenu da vuku kao sumanuti, razumeš, kao bolesni, jel tako? Ni ne dođu na kraju do tog gustog dima, jer Virginija ne daje gust dim, ali zato dođe do ugriza za jezik i dođe do ukusa koji je otprilike ukus cigarete, ako cigarete uopšte imaju ukus. Imaju ukus sigurno, da. Ja sam pušio toliko godina cigarete, ali cigaretaši uglavnom puše cigarete ne da bi osetili ukus, nego da bi zadovoljili svoju potrebu, znači da bi napunili pluća dimom i da bi zadovoljili organizam, uneli određenu količinu nikotina. Što sve može s lulom, ali je ukusnije i lepše. I pluća su mirna i slobodna. Bio sam na VMA, nešto sam poslom išao i na pulmologiji sam bio i pozdravio sam se s doktorom koji mi je ranije radio, inače imam problem s plućima, pa mi je ranije radio i pita me čovjek, kaže, jel još pušiš lulu? Pa rekao, pušim, ma kaže, samo cepaj, kaže, ali nemoj da preteruješ. Znači, što se pluća tiče, jedino ovaj dim koji je to pasivno uđe u pluća dok dišemo, ali naravno ima lulaša koji uvlače dim u pluća, ne znam zašto to rade, ali dobro, imaju potrebu ljudi i nemam ništa protiv, nema ništa, ako njemu prija, super, znači, cela poenta pušenja lule je da ti prija, brate, pa kako god. Da. Ali, ne znam, ovaj duvan je meni bukvalno, eto, da imam samo ovaj duvan ne bih imao ništa protiv. Meni aromatici, kako da kažem, većina aromatika, pogotovo oni agresivni aromatici su mi sjajni, super je. Ja onaj, recimo, Autumn Evening, probao si ga verovatno. Da, pa to mi je jedan od omiljenih aromatika. Jeste, ali probaj da ga pušiš non stop 3 dana za red. Dosadit će ti sledeći dan. Dok recimo sa ovim nekim drugim duvanima, sa engleskim nekim mešavinama ili ovakvim duvanima kao što je ovaj Luminer, znači ne bih imao ništa protiv da samo njega imam i da eto ja budem kođer. Kad bih, ajde,
Verovatno postoji neke druge mešavine kad bih morao da biram koji bi duvan jedini pušio, ali ne bih ništa imao protiv kad bi mi dali i rekli evo ovo ti je samo luminer, samo to ćeš da pušiš i ništa više, okej. Nikakav problem ne bi imao s tim. Ne fali mi čak što nema latakije, znači nije engleska mešavina u tom smislu, vejper je, sa dodatkom Katerini Orijentala, ali potpuno zadovoljava sve potrebe jednog lulaša, ono čak i preko toga, jer ima to nešto posebno. Posebno je taj Katerini i posebno je to što je ta Virginia lepo odležala. Pa zašto da ne uporedimo Luminer sa Low Sentinelom, je li tako? Koji smo prethodno radili. Da. Ajde, to mi je pade na pamet. Nije nam to uopšte cilj bio sada, ali evo ja vraćam sećanje iz prošlog klipa pa poredim čisto, možda vam to znači, možda ne, ali eto, čisto sumiram neki utisak. Ovaj duvan mi je još bolji nego Low Sentinel, u mom ukusu. To sad, naravno, pitanje ukusa je uvek lično, krajnje lično, ali ovde mi se sviđa što blažije, znači upeglanije i vuče na tu karamelu koju ja inače volim, znači asocira me na nju, mešavina svih ovih ukusa. Recimo kod Low Sentinela smenjuje se, šta im je slično? Smenjuje mi se naizmenično jedan, drugi, treći dim slatki sa ljutim. Vozi slatko-ljuto, kod Low Sentinela mi je to jače. Izraženije su te krajnosti slatkog i ljutog, a ovde je to upeglanije. Eto. Znaš zašto je to možda? Low Sentinel je u plagu. Mislim, prvo, drugi je Oriental u Low Sentinelu, ajde. Ne bi, tamo je, mislim, Samsung. Možda ima i Katerini, ne znam, nisam siguran. Ne mogu se setim više, sad oprostite. Ali, Low Sentinel i svi duvani iz te serije, ta 4 duvana, oni se prave u plagu i prave se iz celog lista. Znači, nije, ovo je broken flake, ovo je, ali znači... je naslagano, pa izmešano, pa ovo... Tamo je ceo list. Da. I oni stavljaju cele listove tako. I ti dok pušiš, u principu, ti kako na šta naletiš. Zato je i jače. Ovde je sve nekako... Objedinjeno, da. Jeste. I zato što je taj broken flake, znači ti njega kad izlomiš ti dobiješ lep ribon. Tamo ne. Tamo su kost, možda ga sečeš na kostke, možda ga sečeš kako hoćeš u principu. Ja volim plag duvane inače, kad sam kod kuće, jer znamo, plag duvan ti ne možeš bez oštrog noža i daske, jednostavno ne možeš da koristiš to. Ali ovo je taj neki broken flake koji je vrlo jednostavan za da se još malo izmrvi, da se isitni i jako lepo se puni lula njime. I jako lepo se ponaša u luli. Ne znam koliko može to da se vidi, ali taj pepeo je izuzetno lep, beo. Da, jeste. I evo sad dok sam punio lulu, pod prstima mekano, nekako neuobičajeno, ta mekoća tog duvana me malo... Spongy, onako, ko sunđeraste, da. To me je ovde, baš dobro da si me podsjetio. Jeste. Na početku sam hteo da kažem i to, pa mi ode misao, ali, eto, i to je razlika u poređenju sa drugim duvanima i sa ovim prethodnim. Boja im je slična, to je ti neki okeri, i nekako, dobro, da li je možda sugestija kroz punjenje lule, ali imam negde tu boju mi stvara tu neku zemljanu, te neke okere, brownkaste. A ima toga i ukusu. A ima toga, da.
Zato me asocira na sve to. Da. A znaš šta, ne možeš da izbegneš ta poređenja, ali, znaš šta, na kraju krajeva i zašto bi? Znaš, prosto... Vidi, pričamo o duvanu. Moraš sa nečim da ga... Da, neminovno je, znaš. Sada, da li će to ljudima da bude prevelika neka sugestija? Ne, zašto bi? Svako će da ga doživi na svoj način. Pa da. Da. Ima i taj, evo, upravo sad razmišljam o tome. Ima taj cigaraški šmek. Malo. Da, ali vrlo malo. Nema da ono kao cigara da te ništa da udari, ništa na... Ljubitelji dobre crvene Virginije i vejpera ima da uživaju u ovome. A čak ja evo mislim da i ljubitelji cigara, ako bi morali malo hteli, da malo probaju i lulu ili da malo pređu na nešto malo drugačije, zašto da ne? Ima gomila onih duvana, Wort ih proizvodi, gde se navodi da je cigar leaf u njima. Međutim, cigar leaf se ne ponaša isto u luli kao što se ponaša kad je smotan u cigaru. Jednostavno, fizika je potpuno drugačija. I drugačiji ukus daje cigar leaf u luli nego kad je smotan, znači, u list duvana. Ali ovde ima neki, baca malo na to. Ne znam kako i ne znam zašto, jer nema cigar leafa u ovome, ali verujem da bi cigaraši dobro reagovali na ovaj duvan kad bi zapalili lulu. Ovo što moj ucak je kroz po neki dim što osetim nešto cvetno, to je zapravo Katerini, je li tako? Nema šta drugo da bude. Katerini ima da te cvetne i te začinske note, da kažemo, oni zovu to baking spices, ali to baking spices to može da bude i, ne znam, i peršun i lupam sad, šta su ti svi začini za kuvanje, začinske te note, pikantne znači note, ali ovde je sve to u saradnji s perikom, čini mi se. Nekako Katerini i perik savršeno funkcionišu zajedno. Virginija je dominantna, tu Virginija se prva, znači to je na prvo kako se zapali, to je ta lepa crvena Virginija, te lepe tople note prepečenog hleba i grožđica, ali ti cvetići o kojima pričaš i ti začini, jer i perik je začinski, ajde da kažem, i perik ima začinske note. Imate note, ne znam, ili bibera, zelenog, crnog, kako god, čak i nekih drugih začina. Ovde čak ima malo i tih nekih pečurkastih, to je taj umami. Aha, Ima tih nekih pečurkastih tonova, osjeti se čak i to. To daje taj perik, verovatno u saradnji sa Katerinijem. Jer šta je poenta? A počeo sam da pričam moj neki put, pa sam krenuo od aromatika preko rekao sam latakije, pa sam otkrio koliko Virginija ume da bude i ova crvena i bright Virginija, svaka je lepa na svoj način, ali meni u poslednje vreme ja otkidam za dobrim orijentalima. Znači, svaki orijental je drugačiji. Da. A već sam jednom ispričao tu priču. Poenta je u tome da se orijentalni duvani suše prirodno na suncu, na polju. Tako ih suše. I u zavisnosti od toga šta je u okolini mesta gde se taj duvan suši, dobijaju se ti tonovi, te note. Znači,
A pričao sam onu priču deda od jednog našeg drugara, pozdravljam ga ovaj put, to je Đet, naš iz Podgorice, je mogao da prepozna tačno, on je radio s duvanima i mogao je tačno da prepozna kad mu daju i smotaju nešto, on je ovako ceo list uzeo, smota, zapali i tačno je prepoznavao čiji je, odnosno sa čije farme je taj ravnjak, pretpostavljam da je, pošto se u Hercegovini taj ravnjak, odnosno od taškija, on je tačno umeo da prepozna i onda kaže, ovo mi vuče na bagrem, to je od tog i tog, zato što taj čiji je duvan, tamo gde suši taj duvan, ima bagrenjak. Da. I polen sa bagrema, prirodnim putem dok se ovaj suši, polen se lepi na list. I list prima te note. Zato mnogi, naročito Amerikanci, ajde, naša braća Amerikanci, svi smo mi braća. Ajde, nek nam i Amerikanci budu braća. Ali oni često neke orijentalne duvane mešaju za aromatike. Upravo zbog tih nota koje ti duvani prikupljaju sa strane. To nije ništa dodato, ništa nije nikakav topping, nikakav casing, znači nema toga. Ali se to osjeća u listu, zato što je to list prikupio dok se sušio. Da. Aromatici su u stvari kao neka sredina, što kažeš, između, mislim, po svom ukusu, mirisu, između ovih aromatika, ovih tretiranih, odnosno dodatih naknadno aroma, koje mi znamo kao aromatike čiste, i ovih drugih mešavina, celog lista, kombinacije nearomatičnih, pa kao neka sredina, neki prelazi između. Orijentali, misliš, da. Da, orijentali. Evo, ja se sad, mislim, veruj mi, kad spomenemo orijentale, meni je zbog jačine utiska, pozitivnog utiska, naravno, odmah mi je pred očima ona kutijica orijentala, turskog PC kanoe, znači ona... Evo imam ga, znači to mi je... Mogli bi jednom i da njega zapali. Može, da, nismo radili te... Da. Da kažemo recenzije, može. On taj duvan izaziva kod ljudi taj znak pitanja iznad glave. Prosto ne mogu da veruju da to nije aromatizovani duvan, a nije. Da. Jer je jednostavno aromatizovala ga je priroda, da tako kažem. Ajde, ništa nije dodato u njega. I to je onako fina senzacija, fino, kako da kažem, meni prija taj PC kanoe mi je, znači... Jedina mana mu je mana što brzo se potroši ta kutica. Dobro, oni flejkovi su lepi u principu, znaš, ti možeš od jednog flejka napuniš 2 male lulice. Da. Ajde, neki ima 10 flejkova, pa to je to, tih 50 grama, to je nekih 15 do 20 punjenja, otprilike. Da, što sve zavisi kolika je činija, kolika je lula, da. Pa manje, rekao sam, evo, ovakve neke lulice, ti možeš da napuniš jedno 20 ovakvih lulica. Sa tim. Ja sam se bojao, evo, ostalo je još, to će ti ide u zlatnu teglu. Bojao sam se da li ima dovoljno. Čak i Sale rekao da će možda da dođe, ali nije svratio. Saleta sam ja video jutros, pozdravili smo se i sad ga pozdravljam, ali vratit će se Sale, znači nije problem nikakav, radit ćemo mi zajedno, možemo svi zajedno, sva trojica, ima tu još ljudi koji su raspoloženi da radimo ovakve vrste snimaka, ovakve tipove vrste, kako god snimaka, a i njemu, recimo, PC kanoe je vrhunski duvan. Pita mene moj šef, koji je čuo o Saletu i
Pa kaže kakve on duvane voli. Ja šta da kažem čoveku? Kakve duvane Sale voli? Saletova omiljena 2 duvana su krem brule i latakija mikšča. Znači nebo i zemlja. Kakve duvane voli? Da. Svakakve duvane voli. Krajnosti... Da. Krajnosti latakijske mešavine i krajnosti... Glicerolskog aromatika, znači onog agresivnog koji pucketa i... Da, kao kamin, da si zapalio i u principu treba ti, ne znam, da bi očistio lulu, nemam pojma, 3 dana je čistiš, ne možeš da je očistiš od tog glicerola. Ali, ako mogu da kažem da je 3. njegov omiljeni duvan, upravo taj Paise Canoe Oriental. Mada su dobri i ovi i 20-ica sa 20% latakije i onaj sa 40% latakije, stvarno su izuzetne sve 3 mešavine. Moram da kažem, probao sam i one 3 aromatične mešavine, ne znam, jesi stigao da probaš? Ne, još uvijek ne. Imam tu neke, možeš daću ti i da poneseš, a i vidjet ćeš i po mirisu. Nisam nešto oduševljen tim njihovim aromatičnim duvanima. Onaj čokoladni ima sjajan miris, ovako Međutim, kad se zapali, to nije to je nešto drugo. A ova 2, pa ja ne znam, ko je jeo pes bombonice, otprilike zna šta je, tako nešto. Volim i ja aromatike, ne mogu da kažem da ne volim, ali nekako taj aromatik, pa bar bi po mom mišljenju trebalo, odnosno po mom ukusu, trebalo bi da ima tu neku, ako je već dodata neka aroma, bar ta aroma da bude prirodna koliko je to moguće. A nailazio sam na vanile i vanile. I nijedno od tih vanila nije vanila. Sve se one zovu vanila i sve su potpuno drugačije i različite, ali, na primjer, evo ovaj Stanwell vanila. To je, ja ne znam, to ne da nije vanila, to je, nemam pojma šta je ono. Jedino melanž na njega ne dam. Da. Melanž, to je... Melanž je čudna priča, izuzetak. Da, nedefinisan, totalno, Miris, ne znam miris teško ko može da mu parira u mirisu. I teško ko može sa strane da ostane ravnodušan. Ravnodušan, da, znači, neverovatno. Nije džabe ocenjen 5 za... Jeste. Tino, tako je, za... Jeste, i za room note. I za room note, da, za room note. Znači, za okolinu omiljen. Ja ne znam da li je nekom zasmetao. I ja sam imao samo pozitivne reakcije ljudi kad god sam palio melanž, mislim palim i dan danas, Tamo piše kajsija, ali neki kažu čokolada, neki kažu karamela. Ima i te kajsije sigurno, i karamele, i kajsije, i te vanile. Ima nešto, da, vuče i na to, da. Toliko je... I ima lepih orijentala. I zato ga ja i volim, zato što ja pored tog specifičnog njegovog ukusa, ja lepo osjećam i tu Virginiju i te orijentale. Žao mi je što ne postoji melanž u bočici kao parfem, ja bi koristio kao parfem. Da. I ne može da dosadi. Da. Što je, mada, ajde da kažem i po fazama, ja sam sad u nekoj fazi kada mi aromatici ne leže zato što hoću, brate, da osjetim duvan. Znaš, fali mi duvan. Poslao mi je Vlajko iz Novog Sada, pozdravljam ga ovom prilikom, poslao mi je rumen maple, ne znam da li si probao. Nisam probao. Lep je duvan, lep, sladak, prijatan, ukusan, lepo miriše i sve to, ali mi fali duvan tu. To je problem, meni u tom duvanu fali duvan. Kao ta neka sredina, kao meso, sve vreme imaš osjećaj kao da samo delimično osjećaš to, Da, šta je problem, evo i kod melanža, na primjer, ljudi koji puše aromatike,
oni jure tu neku aromu koja piše na kutiji. Znači, ako je, ne znam, čokolada, oni sad, dok puše, oni jure tu da osete tu čokoladu i to sve, a umeđu vremenu im prolazi i Virginija, i Orientali, i sve živo im prolazi, dok oni jure tu čokoladu. Da, pa sugestija, to je to. Jeste. To je to. Znači, u melanžu ima tih Orijentala, znači, meni samo vrcaju, znači, ludilo. Ali, neću da kažem, ja sam krenuo od Orijentala, od ovih aromatika. Ja sam bio oduševljen Captain Blackom, na primjer. Imaš ljudi koji danas Captain Black, samo Captain Black. Ali nema tu, to je crni Cavendish, tu nema duvana, to nema, ne mogu da osetim ukus duvana. Da. Da, što kažeš, i Captain Black je okej, duvan ovako, ali... Jeste, ja volim, brate, Captain Black da zapalim i dan danas. Ali ne bi mogo da ga pušim sad, da zapalim i ujutro i uveče ili da zapalim sledeći dan. Ali isto dosadno. Dosadi, brate, nije, to je, ne znam, nekako mi je... Volim da, i to što ti kaš u retro, znači kroz nos, ja volim da osetim tu oštrinu, volim da osetim nepreterano, opet kažem, nisam ja toliko tolerantan ni na jačinu duvana, ni na jačinu nikotina u duvanu, ali volim da osetim lep duvan. U ovom ovdje Lumineri ja osjećam lepu bre Virginiju i lepe i Orijentale i taj perik, znači osjećam duvan. Fino gori, evo ja pričam sve vreme, ako sam ga jednom pripalio, dva put, ne znam, nema kondenza, nema grgoljanja, nema vreline, nema, koliko god da vučeš, taj dim je hladan, ova lula je... To je meni bitno, da, isto, da. Topla, znači nije, ja vučem lulu, nisam ja baš nežan prema luli dok pušim duvan. Recimo, pošto sam pre čokoladnog mleka koji ide i uz ovo dobro, naravno, pa mislim karamela, čokolada ide. Da. I Coca-Cola možda još bolje, kao da mi malo traži nešto da osvežim to. Ima dosta tih hlebastih. Ja verujem da je Virginija 50% u ovome. Da. Ako ne i više. Ako ne i više, pa da. Ali, pa mi traži malo nešto onako malo hladnije, na momente, barem da se, kroz to piće da se osveži, eto, sad. Pa malo ćeš, popričekaš malo, popio si svoju Coca-Cola i čokoladno mleko. Stuko si sve, brate. Krenulo te. A dobar je duvan, traži. Jednostavno traži da. Ne znam kako bi neki alkohol išao uz duvan inače, a pogotovo uz ovaj duvan. Ne znam zašto sam počeo da pričam to sve. Sad kad bi mogo da premotam unazad. Ne znam. Dobro, ode misao. Da, pa dobro, pobegne šta da radim, mislim. Znaš, u takvim sam godinama ne mogu brzo da trčim, tako da misao pobegne, ne mogu da je stignem. Jebi ga. Da, ajde, evo dok završavamo da pomenem, naime, bili smo u prošlu subotu na druženju, je li tako? Da. Bilo jako lepo, eto, ujedno smo obeležili i Svetski dan lule i
Rođendan? Ili... Pa, nismo mi tačno ustanovili datum, ali otprilike to je to neko vreme, da kažem, kraj februara, početak marta. Bilo je jako lepo i to je snimljeno. Izvinjavam se ovom prilikom ljudima koji su, eto, malo, ajde, na moju inicijativu je došao moj jedan drugar da to snimi i ajde, ljudi su pored tog opuštanja priče i sve to, eto, morali malo da, on je insistirao da nešto kažu, svakako to je sve snimljeno i nadam se da će to uskoro biti na kanalu. Moja je želja da čovek koji je to snimio, da to i montira i da to bude njegov potpis, da bude njegov rukopis. Tako da, eto, imat ćete priliku da vidite kako je bilo. Nadam se za neki dan, nadam se da će on to uspeti da izmontira i postavi. I ja bih volao da on to postavi na svoj kanal, jer to je njegovih ruku delo, bez obzira što je događaj bio naš. Ali svakako hvala mu što je to odvojio to neko vreme i došao je i to je jako lepo, profesionalno uradio. Ali opet, eto, izvinjavam se i lulašima koji su bili tu, zato što im je malo, eto, poremetio možda to njihovo opuštanje, druženje, priču i to sve svojom kamerom, svojim svetlom i usput je uradio, čini mi se lepu, nisam bio pored da čujem i da slušam, čini mi se da je uradio lepu priču, to će odvojen video da bude, sa majstorom Darkom Bajićem, koji je poneo neke svoje lule i pričao je malo o njima i pričao je verovatno i o lulama uopšte, o materijalima i svemu tome. I to će biti lep uvod za neki budući intervju koji ja budem uradio sa majstor Daretom. Evo, da pozdravimo i njega. Pozdrav za Dareta, da. Tako je. I eto, pozdravljamo sve majstore na kraju krajeva. Sve. Jer kako da kažem, igrom slučaja poznati smo dobrim majstorima. Mi ovde na ovom prostoru smo poznati po dobrim majstorima. Želim vam puno hladnog dima, uživajte u lepim duvanima, moje princeze se vraćaju, tako da mi moramo trenutno da prekinemo. Eto, do nekog sledećeg klipa, uživajte, vidimo se.